midlaneru. Brige večeras za vas nema. Večeras? Danas. Sada. Ajmo da vidimo... Sva šest game. Sva šest, brad. Čekaj. Junior Cup. Cup. Fortuna. E, tako da imamo. Već nijemo šest game ako se ne prijavioš dovoljno timo. Imaju 43 konfirmova za sad. Kako da vidimo ovo, brate? E, evo ga, Trovo Live, ovdje će biti Junior Cup kvalifikacija dvojka. Da, evo ovdje se streama, na Trovo se streama, brate. Na Trovo se streama. Čer vidimo da sam live na... Imaju staro groblje, brate. Da sam live na Trovalici, brate, sad idem to, brate. Upali live i kažem duđu na live i gledaj ti njih kako oni tebe gledaju. Da. Stani, da vidimo. Junior... Ne junior, šta pričam ja brate? Aha, evo ga. Fuć merch, evo ga, live sam. 222 followera, dobro, ovdje nije loše. Junior kup u 1000 evra. Pa ajću sam da notifikacije bolje mi. Čuk, iskreno. Minut i 5 sekunde. To je to. Svi ovdje, no? Ma da, samo da vidim gdje je, brate, ovaj, kako da iskopiram. Minut sam došao. Light shot, da vidimo da li može nekako... Čekaj ovako. Au, ja nemam tali ovdje. To nije dobro, brate, stani, moram prodajem. Da li ću imam da kupim? Te, brate, čekaj i sad... Gdje si, bato, laki? Sad kad krene, gdje treba lokinuje? Ma ne brini si ti ništa, jesam, živ sam, batalaki. Nisam streamao, ne igram više toliko koliko sam igrao ranije. Bilo šta. Nemam vremena streamam, brate, nemam vremena ništa da radim, ali... Sad će da se streama ovaj cup, brate, ovo će bude interesantno sa ekipicom, brate. Čekaj, samo da saveujem ovo, desktop. Šta je opet sajde ovako, iđe ovo. Kupio sam taliju. Bravo, mister. Čujemo da li neko gleda na YouTube? Gleda koliko sam glasan, brate, čega glasio ovo? Ali sam sebe slušaš, brate, čuj se. Preglasno, preglasno, baš preglasno se čujem. Alert box, dobro, desktop audio, aj pišite mi da se damo da počujete, brate. Čujemo to. Ma ne ti. Znam, brate, opušteno. Go to game, ljudi. Au, mi nemamo prvi game izgleda. Ne, seri, imamo bi, imamo. Aj, imamo. Imamo. Zoli... Nebe, nemamo, be. Imamo. Prvi game, dobro, prvi game smo prošli automatski, već smo u drugog kola. Lol, obilikovi šta su, unranked. A dobro, to je zato što nisu igrali nikad. Sad ću napisam u chat, sad će vam... Dobro, ne, gledam to, jedan je gold 4. Ranked solo. To je to, bre! Ide viralica, bre. Desi Johnny, dobro ošlo na stream, batice. Ajmo da samo stavimo... Gledam, pogledam ceo tim, brat, časko. Ali igramo odmah? Da, odmah, ja mislim. Za 9 minuta. Da uđemo, ako ne uđemo, dobijemo luzbe. Ma, mora uđemo za 9 minuta, samo da stavim ja ovaj djavo, brati, lagano. Ali carry goal 4, brati. Ma, može. Ti si jedan lucky, nego si prema... Dobro. Sve mi je sada jasno. Ajde, save se. Dakle, imaju gold... Mislim da su smurfovi, brate. Gold 4. A uvek se tako priča, mislim da su smurferi. Platinum 4 lik, nisu smurferi. Bacite ready, Saje, Milana i Dipin, bacite ready. Diamond 4 lik, čekaj, gledaj mi tim. Platinum 4 lik. I gold, imaju dva goldaša, dva platinum i jedan diamond. Na kojim je roll dajemo? Ma super. Možda vidiš to. Ne, verovno su loši, brate. Mislim da... Imam neki osjećaj, nisu loši, iskreno, brate. Cigani. Ma ja imam osjećaj da će ih useremo, bajde lagano, be. Samo se opustite, momci. Ćao, Joki, dobroš na stream, brate. Neće TikTok, ne mogu, nemam vreme, brate. Čekaj da se mutiram, neću da smaram ljude, brate, dok pričam. Kjela, uđi ti. Nemam vreme, radim dva posla, brate. Radim dva posla... Izlazim malo ovo, ono, treniram, radim svašta, brate, redko kad stignem da odigram, a kamoli da streamam, brate, ili da objavljam TikTokove.
Start game. Dobra, koje side imamo, ajde da vidimo to, brat. How to play, no stop, šta smo, mi smo, ne znam, nemam pojma, brate. Sad ću vidim u suštini. Ti li si iz Vranja? Nisam iz Vranja, iz Niš. Iz Nišče. Čujemo da li ima nekog na YouTube tu ljudi, ako ima nekog na YouTube, brate, pređite na Trovo, zato što mi je lakše, ne mogu da čitam dva chata, brate. Dobro, to je to. Ovo će biti otvoreno i dalje. Idemo sad loli da se mutiramo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ja si sa onog drugog accounta invite-ova. Ljudi, jel smo, ma ima forta nego sad igramo ovo, brate. Ljudi, jel smo blue side ili red? Au, čekaj da proverim. Ba koji hebe, bege levo. Blue side. Bege levo, brate, i kraj. Gde si pesak, dobrodošli svi ljudi, brate. Šta ima, šta se radi? Mare? Gdje, brate? Au, ovaj mi je dobar. Koji? Ovaj Jaken Olum, ima 13 ranke dvina i platinum 2 elik. Ma lagano be, ne brini se. Evo on midlaner, šta je? Ne be, stani, on je gold be, to baguje be, gold 3 elik. Sto baguje be, šta? Možda je na flex plat. Gold 4. Ma ajde, samo ne gledaj divizije, brat. Mid, Diamond im je mid. Dobro. Šta igra? Vidio sam igra Katarinu. TFT. Ajde pogledajte samo šta ko igra da znamo šta da banamo. Igra Katarinu, Kasadina, Vayne, Jinx, Skysu, Yonea, ali Katarinu najviši igra ko ima u poslednje vreme. Samo Katarinu cepa, brate. Ajde start. Na flex igrao non stop Katarinu. Ajde start. Samo pogledajte još junglera šta igra da ne... Ne. Nismo si namestili pikove. Ajde spectator. Ajde slušajte, kakve pikove ćemo da imamo? Ja sam zadnji, ajde. Ja sam predzadnji. Ja sam treći, ajde. Mare, ti si drugi, Mare, bolje Mare drugi. Nemoj Mila da padove, brate. Mare treći ipak. Mi će kažem... Mila, ulazi prva, Mila prva. Ja ću prvi. Ajde, Mila druga. Ajde, Mila, upadaj, ajde. A kako da uđem sada? Join, brate, gle kako... Lele, ona izašla iz gamea, stani, brate. Sad će invite'em, ajde, invite'u game. Really, niga si igrala custom nekad u životu? Nije, abe. Jesu, možda ne sećam kako funkcioniše. Došao, lagano. Tako što predvidiš da će jedan levo i desnu stranu i staviš mu, brate... Kako smo kon, na blue side trenutno? I nisam quit of fort, nego igram sada. Ma da, sad smo na blue side. Bolje, igramo čogata, ej, samo banuj, šta će banujemo, šta smo rekli? Ja bi banao Katarinu, Liquid da non stop igra Katarinu na mide, to im je glavni grad. Banuj, ajde, banuj. Banuj kartu. Ja sam stavio za treći ban Katarina. Može. U stvari, čekaj, bolje prvo, da, true. Da se nada da će da je igra, brate, i onda treći da ga. Mnogo će ga to potrese mentalno, brate, i će odigra gore. Lala, ode čika šaško, vod. Šta ćemo sljedeći ban? Sljedeći... Ne znam... Lik igra Atroxa na top, Kleda na top. A može Kled, mene nervira. Atroxa više... A da banujemo meta? Da, Atroxa ima 10 gamea više. Čekaj, možeš ti da first pika Shena, brate, a? Ma bolje čovjeka da first pika be, brate. Iskreno. Gledaj što se zove šiš bata. Iskreno, bolje da pika čogata prvi. To je Lulu, ako je Lulu open first pick, ajte me Lulu. Nemoj da first pickaš Lulu, imamo top free, znači imamo ili Shena, imamo ili čogata, bolje to da pikamo prvo, brate. Ja bi pre Shena, brate, da ulta. A znaš šta je čogat? Bolje čogat. Znaš šta je čogat, brate? Čogat je bolje. Ja bi pre čogata jer šta ćemo ban? Raj banu i... Gwen, Morganu nešto. Morganu banu, Morganu. No, je loš ban, nevjeti. Vidio sam da igra u džunglicu, ovaj pokušava da igra lož, brate, ali heroj OP, bolje Morgana smo banali do duše. Mila, hoćeš Lulu ili da pikam, brate, čogata? Čogata bi ja rekao. Čogata pikaj, brate. Čogata, pikaj čogata. Jebi ga, znam da će uzmu Lulu, ali će... Ne, oni će... Možeš da banuješ Lulu ako hoćeš. Ne, možeš to, to se posle banuje, tek pikaju se tri sad, prva tri pikaju naše i njihovi, pa onda se banuje ponovno. Uzmi čogata. Pikaj, hađi. Hoću. Problem je što znam šta će oni pikaju, brate. Šta? Će pikaju ludira ili hekarima i... Će pikaju nekog suporta. Ja ga pojedem,
špikaju Real možda. Ne znam šta se igra sad, brate, nisam protiv neta. Hekarim je slab trenutno. Da. Da su ga nerfovali. Da. Ne znam da li ima neki power pick. A Cho'Gathel su nerfovali? Osećam da hoćeš da igraš. Hoće da flexamo Cho'Gathel na mid. Da ga usereš sa Shena gore. Da ga usereš sa Shena gore, a ja da igram Cho'Gathel na mid. Ja ću Tali u džunglicu. Aje Lulu. Jer on iće ovdje na mene, ja sam vulnerable, će me ganka i... No, će te jebo, ali jedini problem postoji što moram mi kažeš magije njegove. Mislim, prelak je champ, ali no. Magije ti je, slušaj, Yeti je basic, on je bolji... Znam, W, silence, Q ti je knockup i... Knockup i nenormalan slow i ulti ti se staka, 6, može 5, da imaš. Lulu, Vultarius i Kha'Zix-a, brate. Uzmi Lulu. Bogdan igraš na Kha'Zix-a. Da bi mogli. A, dakle znam. To gledam sad. Nekoga ADA, brati, imamo previše AP, treba nam heavy... Neki mu je counter. Trebao bi nam heavy damage dealer, iskreno ću ti kažem. Pa znam, zato gledam, ne mogu tanka da pikam. Ne mogu tanka, nemo damage. A Viego, listen Viego. Mogu. Listen bije Kha'Zix-a ko lutne, bro. Ne mogu hardži tanka da igram, mnogo će tanki budemo nemo damage. Da. Ma ti si nam dovoljan betank, brate, ostavlju nam carry i lich beastli, brate, damage, plus ja Cho'Gathel u damage, onaj. Ne, sti Cho'Gathel. Ti igraš Shena, batice. Samo pazi... Nije pratio kad si mu pričao. Banuj, oni su banovali Jinx, ti banuj... Znaš šta će im banujemo, brati, jedino što je viable tu je Aphelios, će igraju, da, će igraju trash Aphelios, banuj Aphelios, 100% će igraju trash Aphelios. Znaš koliko ću pikam ja, Ezreala, brati. Da, pika Ezreala, odlično, to je odlično, treba nam poke, samo će tako igramo, ali, banuj Aphelios obavezno, će igraju trash Aphelios, sigurno. Sad im ostaje ovdje da i pikaju Caitlyn i ostaje im da pikaju Samiru, ako je Lud će pika Samiru, brati. Ja mislim da će MF da pika lika. Nećem, nema šans, usreće ga sam. Znači igraju mid, ostaje mid, hoćeš i ona da banuje? Ja bi Kha'Zix-a, igra Kha'Zix-a lik dosta. Kasu, a? Kha'Zix i Katarina najviše igraju. A šta će radit s Kha'Zix, mislim, ajde? Kha'Zix jak heroj za jebi, brat. A lik će zna da igra pasivno Diamond je. Igra pasivno, brat, scale-a. Tako vidim da mi ne uzme ni Ezreal, ali ako uzme, vratno ću Caitlyn da pije. Mare, šta će igraš mid, brate? Cho'Gathel, ja ti igraš, Mare, ti igraš, brate, Shena na top, kapiraš? Šta si igraš, Hell of Blades? Ne, skapirao sam to, nego te pitam jel si siguran. Da, samo mi kaži jednu stvar, šta si igra, Hell of Blades ili šta? Na šta? Na Cho'Gathel? Da, ovdje piše Hell of Blades. Cho'Gathel ideš rezolu. Ma neću igram tanka, ću igram mid. Igram ga mid. Onda si igra kometa. Šta da igram, ej, šta da igram? Ezreala. Ovdje ne piše tako, brate. Šta da igram, Tristana, Ezreala. Ezreala. Tristana, jedan i drugi pikus, okej. Slušaj, igra se s kometu, Everfrost, Cosmic Drive, i onda ideš Force of Nature, Tormail i... Kometa, Everfrost, Tor će mi kažeš poslije nakon što pikam Shena, brate. A to ti je kometa build. Dobro, ali ne znam to ništa, ali ne znam buildovi, brate. Da li je ovo pametno da uradi? Da, ustaće ga na top sa Shena, ne može izgubiti lane, bukvalno. A ti? Neću ni ja, ću ga farmom, ne brinim. On je bitan igra pasivno s Cho'Gathel, samo da staka ulti. Ti uzmem ja tepe možda, a? Da. Meštaj rune, Marko, ože ti kažem. Da, priči. Arcane Comet. Dobro. Mana Flow Band. Transcendence. Gathering Storm. Dobro. Onda ideš Inspiration, Biscuit Delivery i Approach Velocity. Ideš Attack Speed, Magic Resistance. Čekaj, Approach Velocity, Attack Speed? Da, ideš Attack Speed. Ila, šta misliš da uzmiš ti Ignite ili Heal? Ja da uzem Exhaust. Magic Resist, Aroma. Ajde, ću uzem Ignite. Idem Eclipse build. Šta da idem na ovog pedera za build, brate? Mare, promeni, brate. Možda bolje Heal da uzmem, a šta misliš? Znaš šta, idem ja sa Eclipse build. Ću uzem Ignite. Uzmi heal ti. I nemoj zaboraviš da me healaš, molim. A mislim da je bolje Ignite da mogu da roamujem.
Ma nemoj romaš, nemoj, igramo samo safe, nema roma manje u DBC. Nema rom, ti samo mene treba protekteš, brate. Ne, ne, Exhaust je definitivno bolje da je u Kazix i Gina, brate. A meni treba, to će me iskaču, brate. Upravo, upravo, da, bravo. Ne, da, bolje, bolje se Exhaust igra. A slušajte me, samo mi kaži za build odmah, da znam sve za build, brate. Ali idem na Hextech, pa idem na Everfrost, dobro, pa onda idem na Zonju, pa idem na Morello. Ne, Cosmic Drive, ti je drugi item. Šta radi taj item? Nikad nisam kupovao taj item. To ti je za movement speed i ability, stakanje. Speed i cooldown reduction dobijaš. Dobro. Ajde fokus. Stavljamo ovaj prozorčić ovdje. Idemo, skalamo se, brate, znači imamo bolji skill od njih, samo Darius, brate, ne smije da se ovo... A dobro, ja ću nabodem ovu kurvu, brate, sa kuću je nabodem. Neće možda ništa raditi proti meni. Darius, a? Čekaj, da li mi vinamo na mid 2-2, brate, to je moje pitanje, mislim da. Da. Sigurno, a? Ne, sigurno, Darius, to... nema to... Pazi foru, no zašto vinamo, zato što kad Ziksako skoči na mene, ja mu bacim silence, on je useless sekundu i po, bacim mu Q, brate, on ne može ni flash, ni ništa i tu će ga izbrstamo. Slušaj me, Lisi bulio Kazixa, Kazix mora da ti ima metu samo 1 na 1 i on jak early, brat. Vi 2 na 2 imate skrmiš 100%, Orijana dok se naskela, ona je kurčina. Njoj kuva ništa ne dila na početku. Da, to je istina. Samo će me pokus auto tak mnogo, mora farmam, brate, onako slovo. Onda, brate, slušaj o, uzimaj prajo na krabicu, ukoliko bude fight, odmah rotiraj, samo lepo odigrajte, dobijete pana. Fajto vrli su naši lagano na svaki lane, i na top, i na bot, i na mid, brate, vi nam morali. Šta se prvo uzima, šta se maksa? Možemo na bodovi. Šta se prvo uzima, šta se maksa? Uzimaš, startaš, po stvari si igramo, igraš s Orijanu, tako da... Doran's ring, i ne, corrupting ću uzim, corrupting. Q startaš, double V. Q maksaš prvo i startaš Q. Ajmo, protect. Q double V se maksa, jel tako? Možda mu je bilo bolje Doran s shielda uzme. Ma jak. Au, ti si corrupting. Ma sigurno corrupting, neću mogu da farmam. Dobar je lik, brate, će me spokat do preksutra, verujem. Namesi te ikonice dok ne napadne. Možda će invade. Pa da, imaju trasha za to. Slušajte me, Marko, kaži mi šta se maksa, znači Q pa E pa V ili Q pa V pa... Q double V pa E, Q double V. Slušaj. Jačo gata, brate, kad igram na top, ja maksa me. Ne igra se, ne igra tank, tu slušaj me Marko, ti sad znači maksaš Q double E. Dobro. Max E zato što si igra tank, ti ideš AP sad. Dobro, ali imam neki prikaz kad mogu da ubijem čoveka s ult. Fak, imaš ispod njega, to je ono kada ga možeš pojedeš. A imaš i execute na njihov HP će, vidiš. Dobro. Imaju 10 minuta po pauzi da znate. Da, znam. Lagano, samo fokus, brate. Pa će mi znapnuću to zvjerom i će onda si skuvam kafu. Ne, slušaj, samo farm... Kaže, ne. Samo farm, early skrmiš, Lisijen ima. Jači od Kazixa, mirni smo, brate. Samo lepo da odigramo, brate, i da slušamo kolove. I nema, ono, svađanje, brate. Znači, brate, pažnju, idemo na svakog skatlara sad na početku. Da uzmem. Ne, hvala mi pre nego što treba to da ispušam limber. Pobjedili smo pick, pobjedili smo im select. Kako se zove? Sanča, brate, će dila damage sa Ezreal, ali nisu ga ugasili, kad ne može mu priđe nikad. Ja imam ulti, ima me, Bogdan ima kick, brate, Lulu ima ga iz govna, vadi na svaki fight. Jeste, novo smo pobjedili, brate, novo smo pobjedili ovaj... Atler se spavna 3-15, pazite na to, zapamtite. Ovo je mnogo odličan, brate, bio... Draft. Mnogo odličan draft. Ukinjali smo im top gore. Slušaj šta ti da radiš. On će te smara, prvi level je mnogo jači od tebe. Nemoj da upadaš slučajno da pipneš creepa, brate. On ne damo mene da se fajtaš ti s njim. Ne, ne, pazi. Ajde. Počinjemo. On igra s Ghost, znači znaš šta radi lik, Darius jedino iz Ghost igra. Da, jeste, upravo je, ali poenta svega je, Mare, ako mu ti zafrizaš ovde, on ceo game neće ima šta da radi. Da mogu da W bacio ako flash kuk, kuž. Želi da nas uplaši. Ovde je trebalo da nas stoji. Ja. Opušteno. Neću, nijedem sad kasno. Samo bacite ward tu, Hadži. Ajde, let's go. Ne bi trebalo to od njega ide, ali opet.
Jele, idemo odavde, ej. Darius ti u buš negdje, ja mislim, pazi se. Eto ga. Power Spike, Mare, kad, kako šta, priči mi malo. Da? Power Spike, kad je? Na čogata. Besti level one shotaš. Tako reći. Nemožno ti kaže Power Spike jer igrate mnogo drugčije, što ti kao 20 heroja, brat. Pa jeste, dobro. Šta mnogo troši manu, mnogo troši manu. Sve troši manu, kurac, bet. Mnogo troši manu, zato pa... Moram mi daješ blooda, znaš. Ako pogodiš kuna gank, ona je 90 šanse da te mrtva. Ču pogodim. Treći level ono sad. Ne može mano, ono može samo kasnije da radi nešto, brate. Pazi. Nešto ništa pokuša. Kazix bot. Propao gank. Dađi mi. Počava puša. Nije propao, kill. Ja ću na top da odem. Ako? Na top je free kill ovde. Pazi, možda dođe opet gank. Ej, idi. Mare, krenuo sam ti, čuvaj je, Marko. Dabe. Kreći. Ovo je bot još, da znam. E flash. Nema Ariana. Bravo. Nema Ariana, da znaš. Ova je kupio novo vreme tu. Na botu. Ja sam skatlar. Dobro, tilo se. On je novog skatlara. Zemlje, oba skatlara, dobro, da. Moramo. Možda ti vardem u stvari ništa ne može rodi, dođi posle skatlera na... Ne, potrebe, možeš samo da umriš ako odeš tamo. Da, dođi na skatlera, posle skatlera dođi, mi će ubijemo. Bar da brnamo neki samo. Tu ćemo 2 na 2 da budemo, garanti. Da, znam. Nema summoner, to jest nema ghost na top. Ogira, misli da opet gankaš gore. Pa to i gledam sad iskreno. Možda je čak i to bolje, ja sam chill sad za... Pa to jeste, verovatno. Jedino ako hoćeš da mu ne damo... Da mu ne damo da se feeda za to što lik očigledno nije loš, brate. Jedino to ako hoćete. Evo ga. A, hoće da čeka. Ne, ništa da ja ne dam. Ispuši to HG i resetuj. Nemam ja tu ništa, stoji pod kulicu. Na mid ću pokušam, ajde. Za koliko Q imaš sad opet, pošto si ga bacio? 5 sekundi, ali čekaj i W, da imam full combo. I 5 level imam sad tamo. Da ti vidava top? Ne, čekaj k scuttlera samo da sjebim. Ajde. Aj, prvi ispustiš ovo. To, ne! Dobro. Beži be. Flash. Opušteno, nećemo ubijet tu. Ništa, stvari, nemoj ispustiš. To je to. Nisi trebao, brate, ali dobro. Pazi tu, nemoj tu, beži! Beži, zato, beži be, te bro! Nećemo ubijem flash, nema flash. Da li se flashem i da je kombom, ne znam da li imam damage. Pa, to gledam da nahvatam ako mogu da ti namestim tu. Vidje. Gledaj koliko smo loši. Ekstremno. Kazik nam je tu negdje. Beži, koliko loše ovo bilo. Užas. I ajde smo bacili magiju isto vremen, isto smer. Neću više da jurim ovu. Nema manu drugi. Dođi. Ne. Odatle može da skoči kazik. Brate, koliko smo i boletni. Beži be, šta radimo oko bronze. Top side, zato ne prilazi. Pazi, možda je resetovo, da ovo malo... Toko me napela da ću se flashom na fatu sad ako mi znapneš malo. Go away. Gledaj be, ovaj sustain be, ovo je strašno be. Ček. Ajde push. Evo go, lara, ja sam dead na mid. Push. Nemam šans, ja sam dead na mid. Ow. Da. Opa! Jebih, možda ga imaš. Nemam manu. Jebih, ogrek sam do vas. Šta li idem prvo, šta si rekao, brzo, evo frost. Mila, treba mi kjop još. Ideš... Sesti! Jebih. Nemam se, neće više trajima. Everfrost. Brate, na šta je preživeo ovaj lik? Kada dođe? Ne, moramo fight uopšte, brat, ne znaš što... Nećemo više. Dobro, reći ću mu. Reći ću mu.
Mar lepše Vardom, brate. Brdovao sam, ali onda došao od izo, brate. Nije. Dva sam Varda stavio koje sam... Rekao sam, znači... Ali nije tako, brate. Zbog Varda sam poginuo. Aaaa, kako se desilo. Ne smijem više. To se nisam kladio. Znam, to sam da znam, brate. Aj se fokusiramo malo, brate. Zgubili smo fokus. Imaju Drake-a pravog. Ili ne, nisu uzeli ipak. Nemaju još uzeli, brate. Pa mislio sam da ću uzmu, imali su free Drake-a tu. Ja ću igram samo pasivu, brate. Ja samo 6 dobijem i onda ću ih insekuat. Ovdje Darnik nema flash, brate. Ne isplati se Top Gun, mnogo je sad oko zmaja bitno. Dobro to ono, ali... Samo... Da da pojedem minjona, a? Da ne. Nemo ništa da uradimo trenutno, moram 6. Da jedem minjona, bolim je kurac. Idu na dragona, bolim. Pa jedem minjona, tebi ulti brže ide na cooldown. Evo ga, evo ga Kha'Zix. Da be, da. Idu na dragona, ali... Ne možemo, nemate pravi. Ništa, prvog zmaja će pustimo, nema potrebe da im dajmo lead. Ajde be, jebem slušao. Mid trash. Hadžine, možeš ga dajvamo. Nisu uzeli dragona be, nisu uzeli. Ide Orianna, beži dole. To jest, beži od dole. Freeza mid, znaš. Sad ću da dođem lane gank, da ga napikam skoko mogu da ne zna. Nema, tu je dole brate, da znaš, pa možda će dajvaj bot, možda će dajvaj bot. Mare, spremi tp, nemoj se fightati gore, spremi tp za bot. Ne, ne, neće. Će dajvaj bot, će dajvaju sigurno, u stvari će da rade ili dragona, ali će dajvaj nešto drugo. Neće, neće dive tu. Mnogo lepo imaju vision, ne možeš tu ništa uraditi. Mah. Za koliko imaš E, Hadžić? Ti kažem kada baciš, ne baci. Pogodi ga za 3 sat, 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 sat. Ne, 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 puši, ne. Ispuši, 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 bacio ghost. Kakav manija ga, vete, koliko se on uplošio bio. Sad ide na mid, da, znam, vidim ga. Če mi dive-u možda, mada nema smeju, imam ult. Trebalo bi da ne smeju. Puši to, puši to, puši to. Ispušam, ću ispušam. Treba mi farma. Ne, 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 ne. Dođi se od Herald-a. Double V drugo, a? Ja sam ti ovdje bio. Da, da. Baitio me za Kha'Zix-a 100%, bret. Nemoj da se fajteš. Ne, fajtam se, nego ono, radi Herald-a samo. Bot side i ovaj peder. I dođi da ga pustiš na mid, ja moram malo sacrifice u MCS. Nemam Vardove. Au. Ide Orianna možda, da. Got missing, got missing. Nema ga ni bot. Ne može, može. Ne mogu, ne mogu, nemam pare, evo ga bot, evo ga bot. Vi su rasirali u vamu, brad. Puši bot, puši bot. Zatvori vrata, zatvori vrata, vraniš se. Nećeš. Zatvori vrata. Žijedi. Neću. Uzu sam Herald. Dobše. Ne jebiš. Nema Orianna. Iri dole, vrati se, nemoj pušiš više bot. Orianna nema ulti. Kha'Zix i Darius nemaju ulti isto. A, brate. Moram malo Vardovi da rade ovde, brate, nemam Vard više. Moram kupim pink kad se vratim, nisam imao pare sa ovaj put. Brate... Nema je kurva, nema je kurva, nema je kurva, da znaš. Moje se opuštate. Evo si, ja sam ispušao mid. Da li da fejkujem recallom? Neću ću jednom recallom. Kupim boots. Šta da kupim? Te nasiti, aj priča mi build. Ajde, brate! Priča mi build, molim te. Čekaj! Brzo da ne gubim creepove, brate. Nema flash, trash. Everfrost, brate, Everfrost. Ma, boots be, ko je? Ao, jebote, zbunio si me be. Boots uzmi i ove be. Kako zovu be, mrk. Jebati. Dobro. Ne znam da si ide penetration. Za 10 sekunde imam ulti, možemo nam i da promo. Možemo promo. Ona nema flash i dalje, tako? Pa ne znam. Nice. Aj. Ja mislim da zna, brat. Teško je sad pikao novo Vardala. Nemam ping. Op! Pazi, pazi, Kha'Zix, Kha'Zix. Idem, idem. Bravo, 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 idem ja, idem ja, tu sam ja, tu sam ja. Kolapsi ga, kolapsi ga, kolapsi ga, pusti na mid, pusti na mid Herald-a. Mid Herald, mid Herald, mid Herald, mid Herald, brate. Ajde, ajde, ajde. Pazi, nemojte na pika solo. E, tu sam ja. Evo ga. Pa, zato kažem.
Samo se pucite, stižemo trash i džin. Ajde, uzmi, neću ti uzimam. Majde. Dobro, dobro, odlično, jedan za jedan, brate. Imamo kulicu ovde, ko je? Niko nam ne dolazi, mrtvi Orijana i Kazik. Dobro, odlično. To moj brat umreo za Lulu, bro. No, retardiran, iskreno. Ajde, ako možemo Heralda da nateramo drugu kulicu, požuri. Ajde, glupi minini. Neće, baci. Beži, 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 samo beži. Jungle njegov možda, top side jungle njegov, a? Da ga se čekamo, dođi. Možda, i da izvardamo. Ajde, izvardamo malo. Ja bacam ovde ovo. Ovde. Tu su Orijana. Nije, nije, nije. Če dođe? Mislim da će, je mogo one shotem, bukvalno možda one shotem. Missing bot. Da, da, uzim, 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 uzim ovo, ajde, ajde. Missing bot, missing bot. Trash je ovde. Ajde, Orijano. Trash je tu, dva na dva, nemoj. Ajde. Če da vam kolaps Orijana, ide ili Orijane, Orijana krenu. Bali smo top. Njevim ti trajem, gledaj ga blik na 20. Eee, ovi su lov na bot. Rađin, ne fajti se na top, evo tvoj ulti nam sad treba ovde, brate. Da se fajtamo mi. Jooo, brah. Oni su na bog reda. Dođi sa mnom, Mare. Gde si? Imam vreme da ispušam bar lane, prvo. Evo su sve zapravo. Nema šans. A krenuo sam, krenuo sam. Jebi ga šta ti kada. Nisi ti lođiš. Da sam bio one shot, brate, ne razumem. Ne znaš smo... A kurac, ja sad ovo ne mogu ispušam uopšte, brate, jer što mi znam. Ja ti izađu. Imaju drugu zmaja za to. Jel cancelo je auto tako ovo E? Da. Jel se double maxa biše? Q maxaš pa double. Q pa double, to. Vraćam se stepe na mid. SS top. Nemojte fightuje, brate, znači nemojte fightuje. Nemoj fight, stvarno, ja sam predstavljen. Ti samo trebaš da nas ultaš, ne treba se fightiš na top, treba nam tvoj ulti mnogo u fight. Da imamo taj, on nema teleport, ne možda isprati brate, uvijek imamo čoveka više u fajtu. Samo igre pasivno proti njega, ne fajti se. Znači dva puta je Lucky preživeo. Nebitno, nemoj se fajtaš brate. Ti ne možeš toliko ili da dobiješ koliko on može brate na tebe. Da, SS ova kurva, pazi dive bot, ili nešto. Imaš en ulti. Ne bi trebali da razmišljam na to. Top je kritično, on je 2 levela već od tebe, 3 od mene, brat. Koliko može stakrati na staku ovaj čogato vult? Trash na minione. Nema da trash. A dalje na heroje? Ajmo na mid, ajmo na mid. Ma ništa, samo farmaj, pazi, brate, molim te. Nemoj da samo farmaj, bukvalno. Ajde, ajde, ajde. Mislim, možeš provamo, ajde. Ide dole, ide dole. Pazi, pazi, pazi. Ajde, a? Idem, idem. Prekinumi se ulti, brate. Ovo, promašio sam ga. Promašio sam ga. Maja brad, živim. Prekinuo mi se ulti zbog vision, be. Ideao sam, ja sam imao... A imao sam red smite na nju. Malo da varam da sam promašio Q, brad. Mislim, svako sam još odno ubio posle gde sam teo, ali brate, još mi prekinula Q sa ulti, ako si joj vidio. Promašio sam Q. Beži, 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 beži. Kazik na mene. Tu dođi. Ide pomožem, ne? To, ovde je vinamo fight, ajde. Ajde, ajde. Bra, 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 bra. I na druge strane. To je još bolje za mene, brate. Jer celovamo mi ljudi. Gde ste, Poše, još i ti dođi. Nemoj. Dosta. Odlično, brate, ostao sam na lane. To se najviše isplati, iskreno. Pa da, ve sam... Kurva na mid, možeš provamo opet kurvu na mid da hoćeš, brate. Ja gledam dive na bot. A, hoćeš, nećeš? Hoću, hoću. Ali nemamo... Nemaš ulti, nemaš ulti, nemaš ulti. Au, ne, nikako sad. Hajde dođi vamo. Teki da ispušim ja ovo. Slazite Kha'Zix. Kha'Zix je mrtav bio, sad će da dođe. Moram da resetujem. Ja isto. Jeste skurva. Imam Drake'a gold, brad. Neši, dobro. Samo mora pazim u Drake'a god sad, brad. Da. Ja 1700. Vaj Darius non stop mi puša lane, brate. Brate, samo frizuj lane, brate. A frizuj? To, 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 sa double. Darius možda me ubija, ako ti dođem da ubije mene i tebe zajedno to zajedno, brate. Da. Zajebi. Zajebi s Darius, joj se kačiš, brate. Ti sve što trebaš je samo da bultaš, brate, trenutno i toliko, ništa. Da farmaš na top. Evo ga, Darius u moju džunglu familija. Mogu dođem. Vulf, jebi ga.
rotiram dole. Ide, ide na rifta, rifta rade, rifta rade, rifta rade, sigurno rifta rade. Ono moju džungu. Ja, će kontestu mene, priča mi odmah da znam. Kontestu mene, priča mi brate, da znam da li da ultam. Ne, nećemo, nećemo, ne, ne, oni su već i mi upravio tu bet. Tu jebo, te mora ubijati bot, onda ili uzmite kulu brate, ajde. Uzimaj na drugu stranu mape nešto. Na top krenuli, ja mislim. Svi su gore brate, uzimaj, puši to odmah, nema šta. Pušavam brate, ali mi sve izrala. Džin na mid. Tera, nisam uspio da mu prekinem, ne prekida se. Džin na mid. Jebote, brate. Trojica ovde. Jebi ga, jebi ga, imamo kulu na bot. Idi mare da defaš top kulu. Drugo, tier 2. Pazi Džin ovde. Za koliko si spawnu, ovaj, moram. Da li provam Džina, Džina možda, a? Moramo helpom, bet, idem, idem. Pazi, nemoj fight, nemoj fight. Neću. Pusti ga, pusti ga. A ne mogu, ja ne uzem kulicu na bot, bret. Dobro, ovaj. Drake treći za 40, to mora da budemo. Hadži, imaš ulti, imaš. Idi na top, kontestuj Dariusa, brate. Jer imam vreme da backam, imam, mora backam, brate. Da li da pustim kuru da bih... Ne, ne spremno. Ne spremno, ne spremno. Moram fajta malo kola. Imamo tvoj ulti, brati, moj smite, znači... Tvoj ulti djela više od smite-a. Ovi hoće da me kolepsuju na bot, ej. Kači, spremi ulti, da znaš. Tu je. Gledaj, tu možda sam serum novo, brate. A neki ward, nemamo ništa, a? Blue ward. Imamo, imamo, imamo. Slobno se fajti tu sad, tu sam i ja. Krećem ja kada dole polako. Ej, možda me daju, dajmo me, dajmo me, dajmo me, pađi polako, polako. Idem ja, idem ja, idem ja. Pusti se. Slow play, slow play, slow play. Imam ovdje killove. Ajde. Au majko, ne sad ulti. Ne, ne, njega, ne njega, joo, ne može. Ultaš ili na početak fajta, ali nemoj na kraj kad sam low tako jer mu bio i ti ne dođeš u fajt. Joo, brat. Vidio sam samo da si low HP, scale-om gore. Da kradem ovog Drake-a, da umiram za Drake-a, ne? Umri. Hiljadu i nešto ti dila ulti. Ajde, clearite ovo nešto, brate, ne znam kako će se ovo desi. Pa kasno ću radiš, ako ne odeš odmah. Ajde, na kurac, neću. Da jebi, ma ne mogu da si bavim. Ne mogu, ne mogu. Brate, mnogo loše igramo, brate. Mani. Ja sam rekao se ne zbavamo da ne mora budu, znači da su ulagani, brate, rekao sam već. Nego niko šta je ovo, brate? Usrli su nutri. Ne znam što se dešava ovde, majke moje, brate. Pa, brate. Moraš mid, kađi, uzimaju second tier. Idem ja rotiram. Brate. Nisam trebao uopšte čogata da pikam ako se ovo dešava, brate. Da? Pa, favorovali smo pik na top, brate. Veži, idu ti, mislim da mu idu svi god. Nemam energy, ne mogu. Čekam spam ovde i promašujem brate na spawn. Mrtno kaži top. Imam T5. Lozim ti, ajde. Ćao jebem. Rekao sam Darius. Bra. Pre meni, pre meni. Ne mogu da verujem. Veliko je sranje, ko je sranje, brate? Mare, ne znam kako si izgubio top sa Shena protiv Dariusa, brate. Favorovali smo taj pik, brate. Pa ja Shena ne bi ni igrao, brate, protiv Dariusa. To ne sme da se... Ma de, jači bi, brate... Pa što smo onda... Što, pa što onda nisi rekao, brate, da igraš top Cho'Gath-a, brate? Ako ti je lakše na Cho'Gath-a... Što onda nisi rekao da igraš s Cho'Gath-a protiv njega, brate, nego sam pikovao ja ovo zbog tebe, brate. Cho'Gath ništa ne može protiv njega, brate. Pa znam da ne može, brate, Shen je novo lak protiv njega, ne znam kako je uspio da izgubi gore, jebi ga. Brate, Cho'Gath je bolji na top protiv Darius. Ja, lupaj se, molim te, brate. Veruj mi. Veruj ti meni, brate, igrao sam ja top. Ja njega igram, brate. Cho'Gath nema escape protiv Dariusa nikada, on kad te pula ti si mrtav, plus ima stride back, plus ima ghost i ne možda mu pobegneš nikako s Cho'Gath-a, brate. Plus sa Shen imaš blok na njegovo tabulove za slow, za damage, za svaki basic njegov, za njegov stack svaki sa Shen-a. I plus imaš shield, imaš escape se. Oni su na barona inače. Znam da su na barona. Ajde ubije ovo, ne znam što treba.
ova djela nenormalan damage. Može, može i dalje pribarimo, ajde. Trojica su, trojica su, brate. Ajde. Uzimam barona. Ajde. Imamo tvoj ulti, slušaj me, pogledaj koliko ti diluje. Ne mogu, ne mogu, kolapsuj me, brate. Može, može. Darius, jedan vrt, 10 vrt, 14 level je lig vrt. Ovo je jak vrt, 14. Može, ne znam kako se ovo uopšte desilo, nije mi jasno vrt. Bravo vrt, ne mogu da veram kako, sad će ja... Bege, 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 samo beži, samo beži, samo beži. Samo beži, samo beži. Ja sam ih dvojicu ubio, brate. Ja sam živio. Nisam, stotinka. A, brate, mene pišu. Ne može tre, ovaj znači Darius nas 1 na 5 lik ubije. Pa te bra, ne bi, ne bi, ne bi. Samo njega izbacimo iz igre i gotovo, ne možeš pobjeri oni nikako, brate, kurac će ga izbacimo iz igre, kapiraš. Ja ne mogu ništa radim, već treći fight, mislim, napravio sam ja, napravio sam dve greške ja, brate, ali... Jebih. Dve greške sam napravio, mogli smo malo više da uzmemo killova, zato što sam promašio Q1 i zato što sam... No, nema vezi. Umreo jednom, ali brate... Mora brate da kolapsamo na Kha'Zix-a brate, mora njega ubati. Ma Kha'Zix nam nije problem, ja ću njega... Mora se kupiti ovdje, imaš ulti sad Marko? Kritičan je Darius što je ubio sve. Problem, ne, kritično je što je bacio ulti najloš mnogo brate. To je kritično bilo, tu bi uzeli Drake'a. Da je bacio dobar ulti brate... Čuvaj ovo, ne, ne, čuvaj to! On je radi barom. Pa mogu da gradeš to da ga nema. Ajde mora pikujemo nekog, mora pikujemo nekog. Ajde Orianu. Probaj, nemoj. Ne, ovdje bi bila mrtva sada si imao ulti. Možda izvučemo fight, dođite. Ako kolapsujemo lepo ulti na njih. Za koliko je baron? Oni ga tek rade. Ma niko im nije tamo na brona. Beži dakle, no restandaš brate. Mogu naš kako da ih napikla. To, pusti pok od brate Ezreala, to, pusti pok od Ezreala na Dariusa brate, to je to. Ajde ovdje Blue Ward, tu Blue Ward. Će nas kolapsi ovdje, brat. Da, nisu sad se ovdje. Jesu. Tu su. Na mene. Nemam šanci, ja umrem za sekundu, brat, umrnu, ne može, brat. Imaš ga. Brate ste! Za sekundu umrem, ne može. Alek me izvuko iz ku, brate, umreo bi Kha'Zix, ja bi ostao živ. Ma debe, pa ne možeš. Može ovdje da izdefate lagano, Ezreal je jako brate. Znači, Darius mi izvukao sa E iz moje Q, ubio bi Kha'Zix-a ovde i preživao bi, ne bi mogli zmaja da radim, ali bi zmaja. Znači, ja ne verujem koliko sam unlucky, ovo mi se drugi put dešava, ma Orianna malo pre sulti, on sa E mi izvlači. Ovo je zadnji put da sam pikao nešto za nekog, brate. Zadnji put. Double BHG. Ako pokušavam da spasim tank, morao sam da blokam se, nemam šta. Kha'Zix, brate. Ne mogu uvatim ovog džina glupog. Možda sad da ga vadimo brona, odmah. A oni su tamo već. Jebi ga, brate, ne može ovako, ovo izgubimo, izgubili smo game, brate, to je najbolja šansa. Ne može druga, ajde, kreći. Evo ga i peder. Nije sam on. Ne mogu ga ni ultam, be, bra. Idem stepe nazad, kreni. Samo kreni barona, brati, bacite mi ward, dolazim stepe. Ne barona, ovdje su. Ajde, onda ih ubi, ajde. Imate to. Shadow na trasha free, brate, ima. Ajde, dajte mi tepe bacam. Ajde, samo odcepajte. Kreći, bat... Nemamo tvoj ult. To je to, čekam, neću još bacam tepe, clearam bot. Imamo moj ult sa 25 sekundi. Šta radite? Ajde, krećem, ajde, dolazim. Radi ga samo. Ne bro, mi mora ga brstamo, ništa žive, be, brat. Ništa žive, neko će dođu 30 čas ubiju. Jeste, pravo. Kha'Zix je ovdje, ljudi. 15 sekundi. Evo ga, Kha'Zix iza nas, ovdje. Dobro. 7 sekundi, stani. 3 sekunde, 2 sekunde, 1 sekunda. Naše, beži, back. Beži, Marko, ne odatle, to je to, dobro. Sklonio sam ga čio tebe, mi ga usta, glupo, neće da rizikom. Ne, ostavim to, Mare, ostavim me. Ostavljam ti. To je to,
Šta je sljedeće, Zonja? Pretpostavljam. Ako džin... Ma kako zgutanje, bet šta mi se će zgutam? Koliko je, 1200 dana? Naš, već se vratimo u game, tada će pobedimo će više. Mora pick offamo nekog. Da, mora forsamo pick. Ajde sad, sad ne znam da smo tu, ne znam da smo tu, mora ih tantuš, mora ih tantuš. Jedino, a ne. Ajde, ajde, ajde. Ne, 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 nisam tube, ljudi. Dobro, dobro, ide. Begaj. Ajde, ajde. Imamo ih, ajde. Bravo. To je to, bravo. Ne multi ovaj, Darius. Otpustio sam Darius. De. Ovo je naš, lagano, pedeli smo fight. Uzmi ajde. I reda. Radi, jebem li vam familiju da vam jebem familiju smrdljivu vašu. Ajde polako, nismo pobedili, znači polako igre. Nismo pobedili, još nismo. Imamo tri kulice zapravo. Imamo inhib možda. Možda imamo inhib, brate. Pazite sa strane, brate. Pazim, ja ću pilujem od sada ovom pederu, brate. Sanči. Samo Sanči treba se pili, igra Ezreal League, brate. Znači on meltuje svakog. Kako je to umro? Ne veze, puši me. Tepaj, ne znam, brate, ne znam da li imamo, a? Nema. Beži, to je to, bravo Sanči. Beži, beke, tako je bre. Idemo. Šta je ovaj čogat, ovo je strašno bre. Kazik si flashao na mene. Juu, ja moram uzem last mister. E sad mora se varda ovaj elder, kao jebem li ga. Svi kontrol, dva komada kupite, nek vam stoji će da bacite negde. Odmah. Bukvalno dobar kolo, brate, ne bi to uradio da nisi rekao. Mora uvek kontrol, ja pogotovo na lisinu, zato što koristim kod debil, brate. Mora da pick offujem opet nekog, brate. Darius je... Nemoj sam tako, mnogo ružno to, ako te ubio to... Nema niko ovde. Nema veze, ne znaš brate. Nikad ne znaš, mnogo čudno igraju. Videli smo na Varda, nema niko. Da, mnogo čudno igraju, majke, pazi. Veruj mi, znači... Imamo vision, samo pratite vision, vidimo i gde su. Marel, sako šulti brate na... Šesti sam već gotovo, nema šta više. Pazi. Možda, beži odatle. Imaš 12. Idemo, dolazim ja tu. Njega sam je. Ne, dosta, beke, lalalala. Beke, samo beke Mila, please. Ejte, nije loše bilo, uzeli smo health, uzeli oni nama health. Dostavi mi to, healam se. Će opadne, brate, polako. Moram i ja što najgore, brate. Samo mi daj da ih završim onda. Kazik si ode. Ja njega topim. Ajde, ti to, ja ću ga završim. Da. Ja Darius sam mogu topiti za... Pazi Sančo, to nije ovaj... Aje pravo! Pravo, brate. Mora neko da mi pomogne da... Klirajte Vardavi, ajde ja Vardam tu, ja bacam tu ovaj. Jedan dip ću ovde bacim. Opajt, samo nemojte da ostavite... Slušaj, samo me slušaj sekundu, sve kliraj brate i pick offu ih, i to je to brate. Primite se! Ne daj mu to! Samo, ne, polako. Poukam ga. Bravo Sanču. Ne, samo nastavi ovo da radiš. Samo Sanču pusti, brad. Loše. Mnogo loše. No, on se kila, brate, daju. Ama, ugerde. Treba si pacing da se vratiš da umreš za njega. A? Treba si se vratiš da umreš za njega, da ga ubiješ. A brate, ne svako ništa je promenio. Neće idu Dendeju. Oće Eldara. Mila, mora stojiš pored mene, brate. Znači, džabe ti... Loš smo raspoređeni, stojali smo mnogo loš u fight. Aj, Mara, nisi bacio ult, brate. Ja sam bio tu, brate. Ko da Nema veze u fight, baci ulti na neko tako kad je low, će ti prekinu ulti. No, ovo je to bitno, brate. Ali daje shield mnogo veliki, brate. I mora Mila da stoji... Prisali, čim sam ja uskučio da... Dobro, loše je bilo, brate, nisam ja mogao da dealam damage ovim carrym. Ne možeš završiti samo to. Pusti inhib. Meni je Marko prekinuo ulti i išao je Darius u Orianu. Mora Elder. Da. Marko je prekinuo moj shoot. Jebi ga. Ajde onda. Ajde, njega mora ubijemo. Eto ga, mrtav. Ajde, Everfrost. Trash, over extend. Ajde, bro.
Barano opet. Barano opet, napravili grešku, napravili grešku. Jurije, Jurije, Jurije. Jurije, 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 brate, ajde. Flash, e, mare. Ajde. Obe, brate, be. Mnogo je sporo ovo, be, brate, be. Kako neko ne isprati još, brate, šta da radim? Bez X. Ne može, ovo su Seldara jaki. Bravo, Sanče. Sjebali smo se, sjebali smo se, nismo trebali ovo. Ne, bra, zato što nismo lepo uleteli, znači, morali smo ili odmah ili ništa, ne može na pola, brate. Ja čim sam prišao Orijani, Orijana me ubila sa Q-double. Malo je falilo Eldar da me ubije, da nisi imao shield, ubilo bi me samo s Q-double to. Mora se čuvati. Sačuvajte nekako. 15 sekundi, brate. Ne daj mu ovo, tu je jedno pusti, doko toko, Mare, vraćaj se. Ne, ne, umiraš ti. Mare, kako igraš to, be, brate, koji ti kurac danas, be, brate, be. Ne, morao sam tu ubaviti. Ma nisi morao ništa toga da radiš, brate. Sveš ti izgubim još jednu koliku. Tek. Možda neće. Spej se ovu debilku glupu. Ne znam šta ti je, be. Nju možda ubijemo, ajde. Ma možemo kurat, sad će mi ubije Seldara. Neće, ne može ništa radit. Beži, skloni se od nje, skloni se od nje! Ne mogu se pomeriti od zide, jebati. Opušteno, opušteno. Barona radi, ajde. Odmah. Marko, imaš ulti? Imaju Eldara i dalje. Nema veze, mora radimo, oni će ga rade. Mora krenemo, odmah kreći, brate. Umreće nam kulica ako stavimo ljudi. Ma jebi ga kulica, brate. Ovo je bitnije sad, brate. Kažem vam tu su. Ne znam šta radimo. A ne znam, aj povukaj, povukaj, nema druge. Ovaj će me stigni se. Kazik si iza vas. Evo ga kazik. Kazik si ovde. Ne prilazimo, sama si tu. To je sve što sam mogao da uradim, brate. Imate taj fight, ve ljudi, ne bežite. Nemam positioning ja ovdje. Ne, imam u jasnu samom B. Nemam positioning ja, be, ništa nemam. Nisi treba prelaviti što je zitu. Brat, uopšte ne bi mogo da pipnem nikog. Ubio sam trash, ali... Ne, ja nikad više u životu neću flexati pick, brat. Igram što ja znam da igram, da ja keram za to što, brat, ako ja ne keram mid. Spušili smo kurac. Nije nego, ne znam što si ti first pickovao na turnir Čogata, bret. Ma dobro, Čogata. Teli smo da mu pomognemo, brate. Za mene da ga igram, brate. Pa znam, brate, ali teli smo da ti pomognemo zato što sa Shenna ne možeš izgubiti protiv Dariusa, brate. A brate, ako sam pickovao Čogata, kako mi možeš pomogneš? Ne veze što igram na Dariusa. Pa zato što će ti biti, otišao bi 0-20, kapiraš to, brate? Ovdje pomerim, brate, samo energy, no energy, no energy. Brate, nisam lud, igrao sam top i minovao sam Dariusa, brate. Usirivao me Shen, kapiraš da imam 500 gama s Dariusa, brate. Toliko. Brate, mi ovdje morim da pokušamo da... Mandu, čelo se. Oni nas neće enderi zabavaju nas. Oni će da izgube game, brate. Ma ne, nikad neće izgube game, brate. Nemam bolje ovako da igram, brate. Ej, jebi ga, brate, šta veram. Naučio sam greško, brate, sad. Nikad više u životu, da sam igrao Viktora, bar bi mogao da dealam damage. Brate, ne, nego ja nisi ni trebao ti first pick da si... da first time. Zato što, brate, ti će first time-aš champa, brate. Ne znaš mu power spike... Jeste, pravo si. I to je greška, ali teo sam da mu pomogao. 2 na 2 fight, ne znaš kad je jak. Da, brate, ali mogao sam da odigram safe, kapiraš, mogao sam da odigram da farmam, to sam i uradio i bio sam, umrao sam dva put, zato što sam overextom dovao, to sam mogao da se desi bilo kog čempa. Ali, brate, pustio sam njemu gore da on ima favor da ga uništi gore, ali jebi ga, desilo se što se desilo. To više neću raditi mi kraj. Hoće da nas backdooraju. Hoće da nas backdooraju. Nada se laj. Super. Barona smo krenuli. Kako laš. Najgore što ne možeš priđemo nigde, brat. Ma nih treba, možda ga duvamo samo. Možda uzmemo možda jedno od ova dva. A, kurac je uzmemo.
Ajde se tapuj dragona da pick offujemo nekog, jedino to možeš provamo do remu. Pa ja sad mislim da im ukradem Drake'a i da umrem, a vi ako možete da ubijete nekog. Evo ga, evo da, ajde da. Ajde, ajde, možda ih završimo sada, znaš? Ko, pazi backdoor Kha'Zix'a, samo gledajte, imate... Ajde, ajde, ajde. TP. Da, imam ja TP, imam TP. Radi ovo, radi ovo, radi ovo, radi ovo, radi ovo. Radi ovo, molim te. Dođi Drake'a, dođi Drake'a. Drake'a, dolazi Drake'a, svi. Moguće će nas backdooraju. Neće, imam TP, be! Možete se teleportuju nazad i čogat i... Požurite, teleport mid. Ajde, ajde. Jedan na mid, jedan na mid samo. Eto ti, Shen. Shen i mult. Ja neću mogu sam na Orianu, ej. Ne mogu sam na nju. Ma možeš samo defaj, be, brato, pusti se. Znate, ja ti kažem ne mogu sam na Orianu, oprisat će. Ja ću preći beka. Da znate. Moro uzme Sheldon. Ne, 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 stani, stani! Treba mi Sheldon. To je to! Ne, nismo ga uzeli, ne mogu da verujem, brate. Idem TP. Jesmo bi uzeo. Idem TP, idem TP, idem TP. Uzeo si? Dobre, idem TP. Dobre, nemoj se bavaš, uzeli smo. Ajde. Bravo. Ajde, završim game, brate, to što su debili, molim te. Šta se ovdje dešava, ovo je strašna igrica, brate. Molim vas da završimo game nekako. Kha'Zix uleteo na 1500 i smajtovao ga, moj brat. Ja nisam to da smajtujem, čekao sam dobro. Kaže, nice, no push mid. On Fenix smajtovao. Niste uzeli Eldera i do Sanča nije bacio ulti, ja ne bi mogao da ju ubijem, ja nemam damage. Ma ja sam se TP-ovao, be, te bro, be. Da, pogodio sam je s ulti. Da. Ti li nju nisi ga ćao? Ne, ne, ne. Luč je da ideš prvi, Ilić da ide prvi. Ne mogu kad nemam flash, to sam imao flash sad ovaj fight, brate. Ključ je da gledate nazad jer nemo... Ključ je da sad, slušaj, ključ je da sad, brate, pick offujemo jednog čoveka, brate. Nema niko TP od... Nema TP, ključ je sad da pick offujemo jednog čoveka dok su ovi mrtvi, inače smo izgubili opet, brate. Mislim, možda i nismo, ali... Ja moram backam sad. Ne, spremi se. Ajde, uzmimo jungle bar, uzmimo jungle, nešto radi, brate. Ma, sad ću vam dam Gina, Ajde, ajde, stoj ovdje, stoj ovdje, možemo, majke mi možemo, ajde. Samo ti stoji tu kao dobar extenders. Stoji tu kao dobar extenders, bejti. Darius, Darius, please Darius, please Darius! Gin flash, gin flash, gin flash, gin flash. Eee, nije mrtav, dobro, dobro, ne over extender, pazi, pazi. Samo chill. Gin nema flash. Kako nije umro, jedan, ne znam, malo mi falilo da ga se pojedem, brate. Boja nije umro, Gin. Pazi, pazi, molim te, samo pazi. Mislim da, samo pazi. Ne, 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 nikak. Sanča, od daleka puckajte. Nisu svi, Kha'Zix backdoor, Kha'Zix backdoor, Kha'Zix backdoor, Kha'Zix backdoor. Jebi ga. Svi nazad, svi nazad, svi nazad. Ne možemo nazad, no. Ne, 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 toliko. Pa gledao sam ja. Čuti, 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 čuti. Čuti, inta, molite, inta, molite. Inta, ne, ne, ne. Jebem u mater, a zreku sam da mora, teo sam da kažem da Shen ostane nazad i da se teleporta ako treba, brat. Pa to sam ja mislio, brate, zato sam pitao sam svi na mid, da svi na mid. Koliko smo sad družno na kraj. Koliko loše, brat. Aaaa, brate, mir. Ništa, idu ću ti glavno, ću ti. Jo, brate. Strašno. Crven, ajde, čao ljudi.